bržim hodom. Smej se. Aj sad od pozadi kao prilazi ka meni. Ne gledi u kameru, nego prođe samo pored mene. Sad se vrati tamo. Tamo. Vrati se sad. A ovdje su nekim delovima treska, čekaj. Da? Niste ništa, ajde, sviraj. A vršljaju komarci ovdje, brate. Priprema za snimanje. Nemoj. Koje možeš ti? Oh my god! Aj, još par puta. Ajde, probaj da se smeješ sad. Neću da se... A ne gledaj u kameru! Po sredini idi.